душа моя. Kako srednjoškolci doživljavaju vizualnu umetnost, kako se izražavaju u ovoj umetničkoj oblasti. Izložba njihovih radova sa kreativne radionice Art Edu 3, koja je održana ovde u Kulturnom centru Beograda u januaru, biće otvorena u subotu u 16 časova u dvorani Kulturnog centra Beograda i trajaće sve do kraja januara. Oni su zaista sjajno reagovali, pokazali su baš onako izrazitu zainteresovanost i kreativnost pri radu. Cela radionica ima unapred utvrđeni plan po danima koji se sastoji iz kratkih predavanja i puno praktičnog rada, tako su bilo u pitanju različite interesantne inovativne tehnike crtanja, zatim crtanja na majicama, bojama za tekstil, izrada serija fotografija, snimanja kratkih video radova, što će naravno sve biti prikazano na izložbi i upravo je fokus bio negde na tome da se istraži kako srednjoškolci u jednoj kreativnoj atmosferi kulturnog centra kroz različite pristupe karakteristične za savremenu vizualnu umetnost mogu da iskažu svoje mišljenja, stavove i emocije.